Poštovani urbanisti, poštovani prostorni planeri, poštovano radno predstavništvo, dobar dan i dobrodošli u Pirot. Hvala vam na tome što ste izabrali naš grad da bude grad domaćin ovako eminentnog stručnog skupa. Za mene kao gradonačelnika je važna činjenica da smo u jednom kratkom vremenskom periodu kao grad domaćini još jednog, pored ovoga, naime bili smo i domaćin jednog važnog regionalnog stručnog skupa hidrogeologa, koji je dao dosta dobre rasprave rezultate. Nadam se da ćete vi imati još bolje utiske i zaključke posle ovog vašeg simpozijuma. Ja kao gradonačelnik, naravno da pred ovim skupom nisam pozvan da pričam o važnosti urbanističkog i prostornog planiranja, ali želim vama da kažem da sam svestan te činjenice koliko je prostorno planiranje i koliko je urbanizam važan. I, Boga mi, na početku svog već dugogodišnjeg mandata uložio sam dosta truda i napora da usvojim terminologiju, da razaznam razliku šta je prostorni plan, šta je plan detaljne regulacije, šta su niži planski akti, šta je urbanistički projekat, ko šta usvaja, da li urbanistički projekat usvaja odeljenje za urbanizam, šta radi gradsko veće, šta radi skupština. I Boga mi, mislim da sam dobro usvojio terminologiju i uvek naše, moje većnike teram da slušaju kada na gradskom veću ili odbornike na skupštini da obrate pažnju na izlaganje, jer upravo urbanistički planovi, prostorni planovi, planovi detaljne regulacije određuju raspored objekata u prostoru, u budućnosti, i kada to usvojimo, zacrtamo i gde će biti infrastruktura, i ulice, i industrijska zona, parkovi, zelenilo. Tako da to u javnosti i na skupštini prođe dosta glatko, a u stvari to određuje šta će biti u budućnosti. Čujem da posećujete i dolinu reke Jerme i naše prelepe manastire. Želim da se i tu lepo provedete, ali da znate da u Pirotu još dosta toga ima da se vidi. Ogromne lepote su na velikoj i ogromnoj planini, Staroj planini, i u samom gradu Pirotu, i tvrđeva, i muzej, i gastronomija, tako da imate razloga, nadam se, da se vratite u Pirot. Želim vam uspešan stručni skup i ovako hvala na časti što ga zvanično otvaramo.